Sada o ženskoj srpskoj košarci, to onoj najboljoj. Ako ste gledajući utakmice na nedavno završenom evropskom prvenstvu u ženskoj košarci, primetili da je među komentatorima prenosi jedan ženski glas koji ima onako karakterističan vojvođanski akcenat. Delo je vam poznato. Da, niste se prevarili. Niste se prevarili. Nataša Anđelić, Novosađanka i bivša košarkašica, komentarisala je igru naših zlatnih devojaka, a sa nama je danas u studiju. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro, bolje vas našla. I utakmice komentarisala, što moramo da pomenemo, Slobodan Šarenac, prepoznatljiv glas, opet s druge strane. Kakva je bila saradnja sa Šarencem? Pa Slobodan je jedan od naših najboljih zaista sportskih novinara i komentatora. Naša saradnja je počela spontano još prošle godine za kvalifikacioni turnir za olimpijadu, za učestvovanje na olimpijadi u Beogradu. On me je pozvao negde, pošto sam ja imala priliku da kroz svoju karijeru igram sa nekim reprezentativkama američkim i kao, bilo je spontano, ali da li bi došlo da iskomentarišemo tu jednu utakmicu? Ja sam rekla bez problema. S obzirom da se njemu svidelo kako smo mi to odradili, on me zvao na još jednu utakmicu protiv Nigerije. I negde sam ja sad, ajde, prošla je korona, nije bilo takmičenja, negde sam ja to ispustila. Međutim, znala sam da ima evropsko prvenstvo i zvoni mi telefon kao, Nale, li bi došla da sa mnom komentarišeš, ajde prvo da odradimo prve dve utakmice u grupi pa da vidimo za dalje. Mislim, uradili smo prve dve utakmice protiv Italije i Crne Gore i onda je on rekao, dolaziš sad svaki put, kad god budem ja prenosio. Ja sam rekla, ok, tako da je. On je zaista divan, veliki profesionalac, uvek dođe pripremljen, gomila papira, multitasking kod njega je na izuzetno visokom nivou, čita statistiku, govori uživo, raspoređuje papire, tako je, pali gasi moj njegov mikrofon, fantazija, zaista, jedno veliko iskustvo. Odlično, i odličan ste tim. I recite nam, finale je gledalo 40% publike, sve televizijske publike koja je to veče pratila televiziju, dakle 40%, to je izuzetno visoka brojka. Koliko vam to znači kao bivšoj košarkašici i koliko to znači da se ženska košarka vraća rame uz rame sa muškom? Pa ne znam koliko će se vratiti rame uz rame, ali zaista poslednjih godina ženska košarka postiže, ajde da kažem, malo bolje rezultate nego muška košarka. Što se tiče gledanosti, ja sam zaista preponosna. Toliko se gledaju i muške utakmice. U nedelju, tako je, u nedelju. Znači, u isto vreme se igrao jedan veliki derbi između Portugala i Belgije u futbalu na evropskom prvenstvu. Gde su ljudi, 40% nacije se odlučilo da isprati ženski sport koji, kako se može se čuje negde, da nije toliko atraktivan. Ne, ja sam zaista bila onako prijatno iznenađena da je toliki broj ljudi pratio tu utakmicu. Znači, ja kad sam se vratila u Novi Sad, mene gomila ljudi zaustavlja na ulici. Nale, si tu ti komentarisao? Pa jesam. Je li to vaš glas, da? Da, čujem, ja vidim, akcenat nije beogradski. Ja rekao, ja sam bio. A nama nekako drago. Drago, ona nekako čujemo. Kažemo, ova je naša. Da, ova je naša. Tako je. Tako da, izuzetno velik uspeh za nas, što je gledanost. Ja kažem, pa makar 10 devojčica se posle te utakmice odluči da izabere svoj životni put, da to bude sport, napravili smo veliki uspeh. Eto, pored tolike gledanosti, to je veliki uspeh, zaista. E sad, govorili ste kako vam je bilo lepo da sarađujete sa Slobodanom Šarencem. E sad, ja pretpostavljam da je jedan sigurno razlog zašto voli da radi sa vama ta vaša smirenost i staloženost. Jer gledajući utakmice, a gledala sam, recimo, kada je bilo ono prilično napeto u utakmici sa Španijom. Da. I kada su sudije bile nepravedne, evo sad možemo slobodno i tako da kažemo, Nataša lepo komentariše. Samo polako. Nemojte gubiti glavu. Evo sad ćemo vidjeti, vidjet ćemo, uspjet ćemo mi to i to da prebrojimo. I taman je lepo bilo. Ova jedna je promašila slobodno bacanje. Što bi se reklo, ima Boga. Slažem se. Znači, ima ta neka ravnoteža među zvezdama. Španija je se odlučila da bude domaćin evropskog prvenstva iz razloga zato što su oni poslednja dva evropska prvenstva uzeli zlato. Njihova želja je bila da izjednače rekord sa Sovjetskim savezom koji drži dugo rekord da neko tri evropska prvenstva za redom osvoji zlato. Naleteli smo na njih u četvrtfinalu. Ova generacija nikada nije pobedila Španiju. Ja sam taj dan imala neku intuiciju da ono, pošto su naše Španije do duše, ja moram to da naglasim, nedostajala Alba Torrens koja je bila pozitivna na COVID. Naše sve devojke su pre početka priprema bila vakcinisane. Znači, nama je država to obezbedila, hvala je na tome, gde mi nismo imali ni jedan jedini slučaj sa COVID-om za vreme evropskog prvenstva. Španija je bila oslabljena za njihovu najbolju igračicu. Uložili su sve u to četvrtfinale. Njihov trener je pre početka utakmice rekao da misli da je Španija favorit.
Mi smo se dosta dobro držali. U jednom momentu... Još ste imali podršku publike. Jeste, naravno. U jednom momentu ste videli da Španija se odlepila, međutim, znači, u toj nekoj završnici oni su se odlepili gde smo mi stizali, jel tako, i prestigli u jednom momentu i onda ta čuvena sudijska odluka. Znači, za koju, za nas je to nekako bio šok. Čovek u režiji RTS-a, njemu je pozlilo zbog te odluke, zato što je zaista... A šta mislite, kako je nama bilo u kući? Ja verujem, ja verujem svima. A kako vi ostanete pribrani u tim momentima? Pa, znate šta, ja sam navikla da sudijska odluka ne može da se povuče. Ja sam u jednom momentu pomisla da je glavni sudija otišla do ekrana da vidi da li je faul za dva slobodna bacanja. Jer smo mi svi bili, to zaista, ja stojim iza toga, da to nije bila lična greška da bi se izvodili slobodna bacanja. Jer smo mi imali u košarci, kada napravi jedna ekipa četiri faula, znači prelaziš u bonus, svaki sledeći faul je slobodno bacanje. Mi smo imali tri faula, znači nismo ispunili bonus. Devojka se nije kretala ka košu, nego je odlazila od koša. Ja sam zaista iznenađena. Znači, to što su oni uradili, kako su oni to objasnili, ja sam kasnije čula te neke komentare, to je bilo direktno za ponor Srbije da ne prođe dalje. Međutim, ta ravnoteža, naše košarkašice koje žmure, mole se na klupi da se nešto desi, zato što Španjolka koja promašuje, Španjolka njihova koja promašuje, fantazija. Zaista nije moglo i onda... Ja mislim da je psihološki taj moment nas izuzetno podigao, gde smo mi toliko dominantno odigrali taj produžetak da oni nisu imali nikakve šanse protiv nas u tom produžetku. E sad, za taj psihološki moment, koliko je tu zaslužna Marina Maljković? Mnogo. Mnogo, zaista. Marina je neko ko je od prvog momenta verovao. Ja sam imala priliku sinoć sa našom Novosađankom Maja Škorić, koji će danas, naš dragi gradonačelnik Miloš Vučević, napravit će joj doček. Imala sam priliku sinoć da se sretnem s njom. Njena porodica napravila malu proslavu za osvajanje tog zlata. Razgovarali smo. Ona kaže da je Marina od prvog dana verovala. Neko kaže ona, mi smo ajde kao otišli, skromno šta se desi, desi, ako uzmemo neku medalju, uzmemo, međutim, Marina je uvek ta koja uđe u slačionicu, iskritikuje ih, motiviše ih, kaže im na koji način treba da se odnose na terenu, da igraju za Srbiju i da moraju da se bore do kraja, bez obzira na umor i sve. I ona to zaista nekako, da li ona u njima probudi dodatni inat gde se oni nestvarno igraju. Znači, vi kad vidite te odlučujuće momente, to je tako jedno jedinstvo na terenu, to je takva borba gde nema kalkulacija, one do kraja igraju. Zaista, najveći uspeh pripada Marini definitivno. Svaka njoj čast, svaka devojkama čast, koliko su posvećene i koliko se to zajedništvo zaista vidi na terenu u svakom momentu. A mnogo se priča i o Jeleni Brooks, koja je posle tri meseca nakon porođaja igrala za reprezentaciju. Kako to komentarišete? Svi su udušeni. A vi ste već rekli, kod njih nema, kad ih pozovu, nema neću. To je tako, nema neću. Mislim, ja kažem, ta izjava se malo pogrešno možda prenela. To je normalna stvar. Ali ja verujem da svako od naših košarkaša, košarkašica koji je ikad nastupao za Srbiju, svi oni imaju neke svoje lične razloge. Ali ne bi trebalo da razmišljaju. Ili uvek postoji način da, ako želiš da otkažeš, da to otkažeš u prisustvu svih košarkaša, da dođeš da im se obratiš i kažeš, ej, slušajte, ja ovo leto to ne mogu da uradim. Znači, uvijek postoji neki možda lepši način da se to uradi. Što se tiče Jelene, Jelena je posle drugog stanja rizikovala, znači, gde njeno telo definitivno nije bilo spremno. Znači, ona je rizikovala svoju karijeru dalje, odlučila se da improvizuje, da dete povede sa sobom. Znači, to je nespavanje, to je dečak od 3 meseca, gde ona ne može da ima pravilan sportski odmor i oporavak za sve. To što je Jelena uradila je onako jedan primer kako zaista svi treba da se odnose prema grbu Srbije. To je onako možda malo ekstremna situacija, ali ona je rekla ne, ja igram za Srbiju kako god da. Kada govorimo već o pravim primjerima, pa ne možemo da izostavimo ni Sonju Vasić. Fantastična. Ono što je nas sve ljubitelje ženskog sporta rastužilo jeste da je rekla da sad posle ovog učešća na olimpijadi više neće aktivno igrati košarku, ali njena igra evo sad i na ovom evropskom prvenstvu je pokazala da zaista
Jeste, ona i dalje neprikosnovena. Naravno, ona i dalje u punoj snazi neprikosnovena. Ali kako da vam kažem, s godinama u karijeri se menjaju prioriteti. Ja nju negde i razumem. Ona je vrlo rano počela se bavi košarkom. Vrlo rano otišla iz zemlje, sa nekih 15 godina je otišla u Buržu, u Barcelonu i verujem da ona želi malo da pomogne van terena Srbiji i razvoju ženske košarke u Srbiji. Ja sam sigurna da ćemo mi pronaći neko visoko mesto za Sonju, da ona uvek bude tu neki savjetnik na koji način treba da se deca usmeravaju pre svega u pravila razvoj da bi jednog dana i one postale reprezentativke i prezentovali zemlju. A ko se vama čini sada, eto, kada Sonja više ne bude igrala u reprezentaciji, ko bi mogao da bude onako, ajde da kažem, dostojan naslednik? Kako vam se čini Nevena Jovanović, recimo? Nevena ili Tina Krajišnik? Yes. Ja zaista moram da pohvalim celu reprezentaciju. Svaka devojka koja je ulazila sa klupa je davala svoj maksimum bez obzira na minutažu koju je dobijala. Nevena se meni sviđa, brza, spretna. Nevena je neverovatna. Da. Evo je, tu je, ispod koša. Krene u napad i evo je već tu. Tako je, tako je. Neca je imala, sećam se, utakmica protiv Francuske. Nevena nije u prvom poluvremenu postigla nijedan poen. Isto tako je bilo i protiv Španije. Ona je povezala nekih 10 poena u drugom poluvremenu gde smo mi savršeno odigrali. Protiv Belgije je dala dve trojke. I sad Nevena promaši trojku u prvom poluvremenu. Kažem, ja Šarenicu ne brini, da će ga u drugom. Sad će se ona razraditi. Protiv Francuske, da, u drugom poluvremenu. Ona tu trojku. Mislim da ti razgovori u slačionici na poluvremenu u kojem njih Marina iskritikuje, pohvali i motiviše za dalji nastavak, da to neverovatno utiče na njihovu svest, na njihovu psihu, gde se oni podižu iznova i igraju kao da je 0-0. Zaista onako prelep uspeh. I sada još kratko da nam prokomentarišete, bliže nam se olimpijske igre, znate kakav smo narod, očekivanja su odmah visoka. A sad stižu ekipe iz cijelog sveta, evo samo kratko vaš komentar. Šta očekujemo, da? Pa prvo, odmah da naglasim da je izuzetno velik uspeh što smo se mi plasirali na olimpijske igre. Znači, to je ogroman uspeh. E sad, u zavisnosti, Australija, Amerika, Nigerija koja je izuzetno jaka, sve ove evropske zemlje. Znači, ono što ja verujem da će devojke naći motivaciju da i na olimpijadi probaju, bar još jednom da uzmu medalju olimpijsku. To je sigurno. Ono što moram da naglasim da je Amerika neporažena od 2006. godine, da oni i dalje dolaze u svom najjačem sastavu. Mi smo par puta sa njima igrali egal. Znači, falilo nam je taj moment da prelomimo. Možda to bude ovaj put. Možda. Možda. Ako vi još budete komentarisali, sigurno da će biti tako. Šarenac ovog puta ide sam u Tokio. Mogli smo vas i povesti, stvarno. Slažim se s vama. Hvala vam puno, Nataša, što ste bili gošće jutarnjeg programa. Hvala i vama na pozivu.